Nikola Mamić upravo završio gimnaziju. I ni manje ni više, ja verujem, možda tebi najdraža nagrada koju si dobio i od ovog grada i od škole, našao si se na bilbordu najboljih učenika ove generacije. Kakav je osjećaj? Hajmo da prokomentarišemo eto tu priliku. Pa osjećaj je izvanredan. Prvo kada su me pozvali da mi kažu da treba da idem na slikanje za bilbord, ja sam mislio da je u pitanju neka šala, jer do sada nikad nije bilo nešto tako. Uglavnom na bilbordu vidimo političare. I onda kad smo videli da će stvarno da nas postave u samom centru, bio sam oduševljen sigurno kao i svi ostali koji su sa mnom na bilbordu. I smatram da je to jedan vrlo lep gest da se učenici koji su bili najbolji nagrade na taj način. Kako je bilo tvoje školovanje? Jesi li, ja to moram da pitam, jesi li ti imao vremena za druženje i za van školske aktivnosti s obzirom da su rezultati takvi da ti izgleda mnogo si učio? Pa da, potrebno je bilo naravno puno rada i truda, ali također smatram da je najbitnija organizacija. Jer ja sam sve vreme dok sam išao u školu, još od 6. razreda osnovne škole, sam se bavio odbojkom i to mogu da kažem na neki profesionalni način. Igrao sam i za prvi tim i prestao sam tek sad u 4. godini zbog prijemnog ispita. Tako da smatram da može da se bude i odličan đak i da imam vremena i za druženje i za neke druge školske aktivnosti. Jesi li baš želeo da budeš učenik gimnazije? Da, još kao dete, još u osnovnoj školi sam sebe zamišljao tako i nisam mogao sebe da zamislim u nekoj drugoj školi, jer smatram da posle gimnazije mogu da odem na bilo koju stranu da hoću. Kada se sada osvrneš na svoje srednje školovanje, kakva je bila saradnja sa profesorima i eto, kakve uspomene ćeš poneti odande? Pa ja imam jako lepe uspomene iz gimnazije. Prvo, društvo je bilo zaista odlično, cijelo moje odeljenje je sarađivalo vrlo fino, bili smo vrlo bliski i složni. Stekao sam puno dobrih prijatelja sa kojima nadam se da ćemo ostati prijatelji za ceo život, ne samo u školi. Također i profesori su zaista bili fini prema nama. Sa nekim profesorima smo, da kažem, postali i prijatelji, ne samo nismo imali samo odnos profesor i učenik, već su nam na neki način postali naši prijatelji. I zaista je bilo lepo, ne mogu da kažem, nijedno malo ne mogu da nađem. Kako provodiš ove letnje dane, sada odmor od škole, ali tu nećeš stati svakako? Pa sada, kad je prošao upis, prijemni i sve to, sada se konačno osjećam kao da sam na raspustu, izlazim svaki dan sa drugovima, idem u grad, na bazen, sad uživamo. Odlično. I reci mi šta si upisao? Ja sam upisao Tehnološko-metološki fakultet u Beogradu. I ja sam, još iz osnovne škole sam znao da ću da se bavim sa nečim što ima veze sa hemijom. I onda sam u srednjoj školi video da je taj fakultet, ima te neke smerove koji se meni dopadaju. Uspeo sam da ga upišem, na budžetu sam, tako da do oktobra postajem student. Odlično. I na kraju, tvoja poruka tvojim drugovima iz gimnazije, onima pred kojima je tek završetak školovanja, i eto onima kojima je možda ponekad i teško da uče. Trud se isplati, to je rečeno i onom prilikom kada ste imali prijem kod gradonačelnika. Kasnije su i tvoji drugovi koji su ostvarili zapažena mesta na republičkim takmičenjima takođe nagrađeni. Eto, tvoja poruka mladima. Pa moja poruka mladima bi bila da uživaju u srednjoj školi. Naravno, da se posvete školi jer je to jako bitno. Obrazovanje je jako bitan segment života, ali i da se posvete uživanju i svojim prijateljima.